Gospodin Jociću, utisak da nas Bor danas nije ubedio da zaslužuje prvo mesto, pre svega zahvaljujući borbeno i u finišu veoma dobro igri jedinstva, ovo u finišu s obzirom da ste ih ugrozili i da čak golman morao da zadržava vreme, da simulira, ali dobro, u srpskom futbalu sve je to skoro na svakoj utakmici. Igrali ste sa 10 igrača, što ide u prilog svemu tome, tako da, bez obzira na 0-1, sve čestitke za vas i vaše igrače. Hvala na čestitkama. Bili smo danas borbeni. Krivo mi je što ta naša borbenost na kraju nije rezultirala pogodkom. Bili smo danas dosta nam je danas bilo teško sa 10 igrača i to ne, danas nam je bio isključen Ivković. Mi smo pričali pre utakmice, znali smo, imali smo informacije da Bor ima dobro domaćinsko suđenje i kod kuće i na strani, i upravo zbog toga smo radili na tome sa igračima da ne dozvole sebi da budu isprovocirani. Međutim, eto, Ivković nije izdržao, isključen je, tako da bilo je veoma teško da se vratimo u utakmicu. Međutim, momci koji su bili na terenu izgarali su svih 90 minuta, čestitam im na tome. Idemo dalje, treniramo, radimo, sledeće kolo Rajko Mitić, nadamo se pozitivnom rezultatu i to je to. Dobro, ali ruku na srce, Ivković nije smeo da uradi to i da ostavi igrače, imao je žuti karton. Ovo povlačenje igrača s leđa, neću da budem sudija, ali zaslužio je crveni karton. Slažem se, ja rekao sam malo pre, ja sam i pre utakmice sam rekao igračima da ne smeju da dozvole sebi da budu isprovocirani. Ivković je danas bio isprovociran, videli smo njihov igrač sa brojem 4, bukvalno ga je u 16-tercu držao za ruku, vukao ga je, znači išao je na to da Ivković da mu odgovori na tu provokaciju, on ga je samo odgurnuo od sebe, sudija je to jedva dočekao. Ja sam mojim rezervnim igračima, dok je ta situacija trajala, dok je njihov igrač bio na travi, ja sam rekao da će sudija dati žuti karton i njihovom igraču i našem, zato što on zna da Ivković već ima žuti, i na taj način je rešio tu situaciju i na taj način je, mogu da kažem, da pomogao Boru. Međutim, ponovo kažem, ja gledam u svoje dvorište, naše greške što smo ostali sa 10 igrača, mi nismo smeli da dozvolimo da budemo isprovocirani, mi smo njima olakšali danas posao. Pitanje kako je bilo da je Ivković, vaš najbolji igrač, možda ostao da igra? Slažem se. Ja bih rekao da je to suština, da je to odlučilo meč. Jeste, to je prelomilo meč. Ja sam znao da će posle toga biti veoma teško. Imali smo tu neku situaciju gde smo mogli da ih ugrozimo, nismo uspeli, jer ipak ekipa Bora je dosta kvalitetna ekipa. Tako da svaka čast mojim momcima na borbi, na želji, na pokazanoj i datoj energiji. I tako da idemo dalje, treniramo, radimo, nadamo se pozitivnom rezultatu sledeće nedelje. To je to. Čestitam. Hvala. Sve najbolje. Takođe.